Dobrodošli na kanal Vrata zdravlja. Na ovom kanalu istražujemo svet prirodne medicine i pružam vam znanje i savete o lečenju najtežih bolesti na prirodan način. Ukoliko vas zanimaju alternativne terapije, prirodne metode lečenja i recepte iz narodne medicine, onda ste na pravom mestu. Molim vas da u znak podrške lajkujete današnji video i kliknete na prati kako bih nastavila da vam snimam, jer poslednjih meseci YouTube nije na mojoj strani i dobijam sve manje pregleda. Unapred hvala. Osim sprečavanja mnogih bolesti, ovaj obrok je izuzetno ukusan, a bit će vam potrebno 150 grama kukuruzne palente, 3 jaja, 200 grama hiljdinog brašna, 300 grama sitnog sira nemasnog, 1 kašičica soli, 1 brašak za pecivo, 200 ml jogurta i 100 ml maslinovog ulja. Dok se priprema smesa, potrebno je rernu uključiti na 200 stepeni, a u jednu činiju umutite jaja sve dok ne budu blago penasta i u njih se dodaje ulje i jogurt, a zatim se smesa dobro umesi sa mikserom. Nakon dobijanja jedne homogene smese dodaje se brašno i palenta sa kašičicom soli i praškom za pecivo. Preporučljivo je koristiti bezglutensko brašno u ovom slučaju, a kada se svi sastojci dobro pomešaju i izjednače, dodaje se sitno izmrljen sir. U modlice ili veći pleh sipa se smesa koja je prethodno namazana sa malo ulja. Projice se peku na 190 stepeni sve dok ne porumene, a može se i sa čačkalicom proveriti da li su dovoljno pečene. Ukoliko čačkalica koja je ubodena u projicu ostane suva, to je znak da su dovoljno boravile u rerni i mogu se izvaditi da odstoje na sobnoj temperaturi 5 minuta pre konzumiranja. Kao što sam rekla, ovaj obrok je izuzetno koristan i zdrav za naš organizam, pre svega za probavu i u sprečavanju brojnih bolesti, kancera debelog creva pre svega, prevenciju svih probavnih smetnji, tako da vam preporučujem da isprobate ovaj obrok koji važi za jedan od najzdravijih obroka na svetu. Trebalo bi da ga jedete svakog dana slobodno, jer kao što sam rekla, može da spreči mnoge bolesti.